Sam veoma zahvalan i zahvaljujem se direktoru kompanije Marmion na ovoj pomoći što mi je poslata u hrani. Baš ima dosta toga. Svima bih poželeo, svim radnicima, rukovodstvu Marmila, direktoru Marmila, što bolji rad, veću sreću u radu, poželimo bi im zdravlje, sreću i veselje i sve najbolje u daljem toku njihovog rada i napretka. Kako se vi sad osjećate? Kakvi su uslovi ovde? Jeste zadovoljni na neki način? Jesam, zadovoljan sam ovde. Ja se zahvaljam svima koji su mi omogućili da posle izlaska iz bolnice me smeste ovde, da ne bude više tamo gde sam bio i da se ne prisjećam ja tih dana i vremena provedenih tamo. Da se prevaziđe ova kriza. Da prevaziđemo ovu krizu, da stanem na, što biste rekli, na noge. Mada imam još pregleda zakazanih i što se tiče i srca i stomaka i tako dalje. Pa ćemo to da vidimo da će ovde bude bolje, ja se bar nadam, jer ja bih želeo što pre se vratim u ono vreme u kome sam bio ranijih godina. Mada je to teško, ali gde sam bio i u teretani trčao i bavio se sportom i basketom i gledao košarku i tako. Dobro, bit će dovoljno da i bicikl lepo vozite kao što ste obično vozili. Ma dobro, sad bicikl je meni lakše za voziti nego ići peške. Peške mi je problem, ja trudim se pešice da hodam što više, da poboljšam cirkulaciju krvi, protok krvi, da stvaram nove kapilare, da pojačam srčani rad, jer samim brzim hodom jačam i srčani mišić, tako da se nadam boljem i bržem napretku svom i ozdravljenju.